Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović i vi gledate emisiju Komentari. Večeras ćemo govoriti o jednoj vrlo zanimljivoj temi i o temi o kojoj malo građana zna i ja lično mislim da bi trebalo više govoriti o njoj, a to je koje su to nadležnosti i čime se bavi Agencija za zaštitu od ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije. I moj gost večeras, gospodin Slađan Velinov, direktor Agencije. Dobroveče, dobrodošli. Evo ja, ako mi dozvolite, ću odmah na početku da kažem čime se ukratko bavi, a ostalo ćete nam vi objasniti kroz emisiju. Dakle, vaša agencija donosi podzakonske propise za provođenje zakona o zaštiti od ionizujućih zračenja i nuklearnoj sigurnosti, kao i sistemsko ispitivanje radioaktivnosti u životnoj sredini, što je jedna, rekla bih, vrlo važna tema i nešto što postaje sve veći problem u našoj zemlji. Takođe izdajete i licence, ali tako i rješenja pravnim licima ili preduzetnicima, zabavljanje radijacione delatnosti, nuklearne aktivnosti, još niz, jel tako, stvari to još ima. Ja sam nešto propustila. Puno toga. Postoji u našoj obavezi da kompletno sve što se tiče zračenja prođe naš filter. Znači sve što uđe u Srbiju, sve mi moramo da znamo, vodimo evidenciju svega, ali to ćemo kroz razgovor jednostavno da... Naravno, vi ste doneli jedan film, jedan kratak edukativni film od 10 minuta, ja predlažem da mi prvo to pogledamo i onda da se vratimo u studio pa da malo prokomentarišemo. Republički centar za obaveštavanje sektora za vanredne situacije 21. juna u 6:30 primio informaciju sa oznakom hitno od Međunarodne agencije za atomsku energiju i Mađarskog regulatornog tela da je došlo do tehničkih problema na blokovima 1 i 2 nuklearne elektrane Pakš. Nuklearna elektrana Pakš nalazi se u Mađarskoj na oko 70 km od granice sa Republikom Srbijom, severozapadno od Subotice. Čine je 4 bloka sa reaktorima ukupne snage oko 2000 MW, koji godišnje proizvode oko 50% električne energije za potrebe Mađarske. Nakon dobijenog poziva od sektora za vanredne situacije, članovi agencijskog tima stižu u prostorije Agencije za zaštitu od ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije. Već u 7:20 zaseda krizni štab agencije sa prvim prikupljenim informacijama. Iako je došlo do ispuštanja radioaktivnosti u atmosferu, merne stanice u okolini nuklearne elektrane Pakš nisu detektovale ispuštanja radioaktivnih materija u životnu sredinu. Članovi stručno-operativnog tima. Agencija za zaštitu od ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije u 8:30 obaveštava javnost o akcidentu. Nema razloga za primjenu mera zaštite, osim preporuke da se prate zvanična saopštenja agencije. Agencijski tim i stručno-operativni tim na osnovu prvih podataka Republičkog hidrometeorološkog zavoda i informacija o stanju elektrane procenjuju da bi moglo doći do kontaminacije većeg dela Vojvodine. Na osnovu informacija dobijenih od Mađara, agencija objavljuje da je rad reaktora zaustavljen i da su moguća značajnija oštećenja zbog gubitka vode za hlađenje.
Proglašena je opšta opasnost u Mađarskoj nuklearnoj elektrani. Shodno tome, agencija i stručno-operativni tim su procenili da bi moglo doći do kontaminacije dela teritorije Republike Srbije i upućen je poziv članovima operativnog štaba Republičkog štaba za vanredne situacije da u najkraćem roku dođu u prostorije agencije radi donošenja odluka o merama zaštite, o čemu agencija obaveštava javnost. U 11 časova i 30 minuta počinje sastanak operativnog štaba Republičkog štaba za vanredne situacije, na kome su članovi upoznati sa dosadašnjim redosledom događaja u vezi sa akcidentom na nuklearnoj elektrani Pakš, kao i preduzetim aktivnostima od strane agencije i stručno-operativnog tima. U toku zasedanja štaba vlada Mađarske proglasila je vanredno stanje u 5 okruga, preduzela evakuaciju stanovništva u prečniku 3 km od nuklearne elektrane Pakš i planira zaklanjanje stanovništva u 6 naseljenih mesta. Agencija i stručno-operativni tim uputili su dežurnu jedinicu Instituta za nuklearne nauke Vinča i javnog preduzeća Nuklearni objekti Srbije na granični prelaz sa Mađarskom kako bi izvršile dozimetrijska merenja i uzorkovanje za analizu. Operativni štab je, nakon diskusije, glasanjem usvojio predlog zaštitnih mera koje je iznela agencija i stručno-operativni tim. Nalaže se sprovođenje mera radi sprečavanja unutrašnje i spoljašnje kontaminacije i sprovođenje mera zaštite u oblasti poljoprivrede, zabrana unosa kontaminirane hrane i vode. Naložena je i pojačana kontrola robe na granici, a izdata su i uputstva za građane Srbije koji su se zatekli u Mađarskoj. Agencija za zaštitu od ionizujućeg zračenja i nuklearnu sigurnost. Direktor agencije je nakon završetka zasedanja operativnog štaba održao konferenciju za novinare. Od ovog trenutka operativni štab za vanredne situacije nalaže mere zaštite stanovništva i životne sredine, dok agencija aktivno prati razvoj događaja na terenu i daje preporuke operativnom štabu. Radi se o veoma ozbiljnom akcidentu, znači akcidentu koji je na skali nuklearnih akcidenata na najvišem nivou. Sa terena stižu nove laboratorijske analize koje su obradili Institut za nuklearne nauke Vinča, Institut za medicinu rada Srbije dr. Dragomir Karajović i Prirodno-matematički fakultet, koje pokazuju da je povećan nivo radioaktivnosti zabeležen u sledećim gradovima sa okolinom: Subotica, Sombor, Bačka Palanka, Bačka Topola, Novi Sad, Zrenjanin, Kikinda, Beograd. Informacije koje je Međunarodna agencija za atomsku energiju prosledila agenciji kažu da je situacija u blokovima 1 i 2 pod kontrolom, da je uspostavljeno hlađenje oba reaktora i sprečeno dalje ispuštanje radioaktivnih materija u atmosferu. Ipak, novi izveštaj Republičkog hidrometeorološkog zavoda pokazuje da se u narednim satima očekuje kiša, što se i desilo. Direktor agencije ponovo okuplja stručnjake zbog nove situacije i analize preduzetih mera zaštite. Koristiti flaširanu vodu i konzumirati konzerviranu hranu i hranu iz zamrzivača. Ne koristiti sveže ubrane poljoprivredne proizvode. Ne preporučuje se boravak na otvorenom, ne izlaziti iz kuće bez preke potrebe. Povlačenje životinja sa ispaše i boravka na otvorenim terenima. Zabrana konzumiranja mleka. U toku noći je nastavljeno sa aktivnim praćenjem situacije na terenu. U prvim jutarnjim satima agencija je obavestila javnost o ukidanju mera zaštite koje se odnose na zaklanjanje i podsjetila javnost da su ostale propisane mere zaštite i dalje na snazi sa naglaskom na pojačan monitoring vode za piće. Na osnovu poslednjeg izveštaja koji je agencija dobila od Međunarodne agencije za atomsku energiju, situacija u blokovima 1 i 2 nuklearne elektrane Pakš je pod kontrolom i stabilna na duži vremenski period. Stručni tim agencije je na zasedanju doneo nove preporuke, među kojima je i ukidanje mera zaštite za teritoriju Beograda i okoline. Ipak, ovo je bila vežba. Pa evo, danas smo prisustvovali vežbi koja je zapravo pokazala svu ozbiljnost situacije koja može da nas realno zadesi u svakom momentu.
ranije, agencija je domaćoj javnosti najavila održavanje međunarodne vežbe Convex 3, u kojoj se simulira akcident na nuklearnoj elektrani Pakš u Mađarskoj. Vežba je trajala 36 sati sa ciljem provere odgovora zemalja učesnica na nuklearni ili radiološki akcident. U ovoj vežbi učestvovale su 82 države sa više od 10.000 ljudi. Za vreme neprekidnog dežurstva od 36 časova, zaposleni u agenciji i drugi organi koji su učestvovali primili su i obradili više od 870 dokumenata, vršili analize, pripremali obaveštenja i propisivali mere zaštite stanovništva na način na koji bi to radili i u slučaju da se akcident zaista i dogodi. Sa aspekta preporuka i procedura Međunarodne agencije za atomsku energiju, ova vežba je ispunila sve ciljeve i zadovoljila kriterijume koje postavlja ova međunarodna organizacija. Šta sad reći na kraju? Umor je stigao, ne mogu da nađem adekvatnu reč. Izuzetno sam zadovoljan. Ovo je dokaz da Srbija ima ko da brine o njoj što se tiče ovakvih akcidenata. Svi su se odazvali 100%, svi su dali svoj maksimum, možemo mirno da spavamo, a što nas što manje vidite, to je bolje za sve nas. Hvala. Evo, pogledali smo ovaj jako interesantan film, pa evo malo da nam vi još bliže ovako objasnite o čemu se tu zapravo radi. Prošle godine u junu mesecu imali smo vežbu. Vežba se zove Convex 3, vežba je organizacije Međunarodne atomske agencije i to je vežba koja se organizuje svaki 5 godina. Oznaka Convex 3 to znači vežba najvišeg nivoa. Vežba se dešavala u Mađarskoj, u Pakšu, nuklearnoj elektrani Pakš. Šta je zanimljivo? Zanimljivo je da se takve vežbe na svaki 5 godina dešavaju. Prošla je bila u Maroku. Nas ne dotiče radioaktivnost iz Maroka. Sledeće će biti u Brazilu, opet daleko od nas. Ovo je jedinstvena prilika bila da pokažemo kako ćemo da reagujemo na akcident ako se desi, ili da na incident ako se desi, i jednostavno kakve su naše službe, kako funkcionišemo sa okolnim zemljama, kako funkcionišu naše službe koje imamo ovde, i da pokažemo. Bilo nam je ideja da jednostavno iz toga se rodi jedan film, kratki, gde ćete vi videti šta može da se desi u našoj zemlji ukoliko dođe do nuklearne elektrane, do problema u bilo kojoj nuklearne elektrane. Ja moram da vam kažem da u našem dvorištu imamo 11 nuklearnih elektrana, to je kao da ih imamo u Srbiji. Od toga nam je Kozloduj u Bugarskoj na 90 km. Imamo taj Pakš koji je bio pomenut sad na 70 km od Beograda. I to bi kako moglo da se tiče sad ovo što ste pomenuli. Kako da ne, to ste videli kroz film. Da. Tu se vidi tačno koje delove bi pokrilo Srbije ako dođe do radijacije. Imamo Rumuniju, imamo Sloveniju, Krško na nekih 250 km, Slovačku, Mohavce na 250. To su nuklearne elektrane izuzetno jake termalne snage. I bilo što da se desi na njima, došlo bi do velikih problema. Evo da objasnimo malo još i koji su bili ciljevi zapravo ove vežbe. Učestvovale tako 82 države i 11 međunarodnih organizacija. Učestvovale 82 države, 11 međunarodnih organizacija. U našoj zemlji otprilike 100 ljudi je učestvovalo, a u ukupnoj vežbi preko 10.000 ljudi. To je jedinstvena mogućnost da jednostavno pokažete da li može da reagujete na akcident ili ne možete da reagujete na akcident. Ja moram da vam kažem da dokumenta koje su dolazila, mi smo ovde rekli da je dolazilo 800 i nešto dokumenta, je došlo za taj period od 36 sati koliko je bila vežba. Još jedna stvar koja je bitna, koju nismo pomenuli sada, vežba je rađena u realnom vremenu. Znači, mi smo znali da će biti 21. i 22. ali nismo znali kad će početi, nismo znali kako će vreme biti. Znači, sve je zavisilo, da li će kiša, da li će sneg, da li će se tog trenutka desiti vetrovin, niko to nije mogao da zna, ni niko u okruženju nije mogao da očekuje na koju će stranu krenuti kompletno hidrometeorološki uslovi. Sve je krenulo negativno prema nama. To ste videli u filmu. I tu je, ovo je prikaz šta raditi i šta se dešava ukoliko dođe do nuklearnog akcidenta. Ovo je jedan edukativan film koji vam u suštini pokazuje kako da reagujemo, da ne pravimo paniku,
jer to je osnovni problem od svega, i da imamo mogućnost jednostavno da shvatimo. Da, to sam htjela da vas pitam, interesantno da se tu i baš akcent stavlja na to da ne bi trebalo praviti bezrazložnu paniku ukoliko nema nikakvih nikakve potrebe za to, ali ukoliko bi se desilo, dakle, mi smo spremni, to je ono što najbitnije, da je Srbija spremna za eventualno... Ja mogu da vam kažem sa moje tačke gledišta, kao čovjek koji sedi na čelu ove agencije, da smo mi 100% spremni. Mi imamo sada plan u slučaju akcidenta koji će vrlo brzo biti na vladi, koji će biti donešen i koji će regulisati sve tačno kakvu obavezu ima u svom poslu. Šta je još zanimljivo? Moramo da vam kažemo još jednu stvar. Čega se čovjek najviše plaši? Plaši se onoga što ne vidi, što ne čuje, što ne miriše. To su najveći strahovi ljudi. Mi samo jednostavno hoćemo da edukacijom i znanjem, tako je, da edukacijom i znanjem pomognemo da prevaziđemo taj strah. Evo, pored predstavnika agencije, u ovoj vežbi su učestvovali i predstavnici mnogih državnih institucija i ono što mene zanima, da li su se oni svi pravovremeno odazvali? Svi do jednog. Nije bilo nikakvih problema? Sva ministarstva, svi su radili kao jedan, svi su došli u zakazano vreme, to ste videli kroz film, znači svi smo imali odgovornost na sebi, osjetili tu odgovornost i svi smo donosili odluke zajedno. Evo da pomenemo ko je bio prisutan tu. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo inostranih poslova. Zašto Ministarstvo unutrašnjih poslova? Obavezno Ministarstvo unutrašnjih poslova. Zašto Ministarstvo inostranih poslova? Zato što se akcident desio u Mađarskoj. Moguće je da tog trenutka naših građana bilo u Mađarskoj. Ova država je ozbiljna i reaguje ukoliko dođe do takve situacije da su naši građani na nekom opasnom području da se desio neki akcident. Mi ćemo da reagujemo što se njih tiče. Ministarstvo zaštite životne sredine, normalno to obavezno. Ministarstvo prosvete, nauke, zdravlja, Republički hidrometeorološki zavod, normalno Ministarstvo obrane bez razmišljanja. Znači imate dobru saradnju sa svim ministarstvima koje su nadležne u slučaju, dobro, naravno vaše resorno ministarstvo, to se podrazumeva, zaštite životne sredine, ali kada govorimo o drugim ministarstvima i ostalim institucijama, da li je tu dobra saradnja? Jer imali smo slučaj prethodnih godina, prethodnih 10, ne znam, godina, 15, da su prosto bili zatvoreni svi ti krugovi, niste mogli baš svuda da imate podršku šta god da radite. Ja ću sada vam kažem nešto što se ne priča, ali u suštini je to prava istina. Mi smo na štabu za vanredne situacije seli, pošto smo svi ministri, pa i mi, naša agencija je tu, a ja sam sa njima zajedno, mi smo seli i dogovorili se jednu stvar. Ja ne zovem ministra zato što mi nešto treba. Ako moj telefon zazvoni kod ministra, ministar se javlja iste sekunde. Isprobali smo to kroz ovu vežbu i verujte, svi su reagovali iste sekunde, odmah su slali svoje ljude, sve se dešavalo kao ovo što ste videli u filmu, znači odmah su došli ljudi, radili smo sve bez ikakvih problema. To je dokaz da te agencije rade, često postoji ona priča, ne znam, vladine agencije ne rade ništa, tu samo nek sede neki ljudi, primaju plate, a to prosto ovde nije slučaj, evo ja sam i bila kod vas više puta i uverila sam se lično da se kod vas zaista radi i vrlo ozbiljno radi. Nas je 24, od tih 24 otprilike 60% je stručnih ljudi, znači to je 15-ak ljudi. Nas bi trebalo da ima sigurno 10-ak više, znači na 30% više. Vlada je jednostavno okrenula svoje mere štednje, u tim merama štednje nama je spušten broj ljudi, ali verujte da svako zna šta radi i gde mu je mesto. E sad ono što, da se vratim sad na trenutak ponovo na ovaj edukativni film, kad je reč o ovoj vežbi, vi ste sve vremena tako obrađivali informacije i vršili analize, kako bih rekla, kompletan monitoring ste imali dok je trajala vežba. Evo sad ću vam reći nešto u vezi toga. Na svaka dva minuta je stizao neki papir, neka informacija iz celog sveta. Ljudi naši su obrađivali, a šta je obrada? Obrada informacije, znači prevesti dokument, obraditi ga kompletno sa raznim podacima, stručno ga obraditi, posle toga primeniti ga ili ga jednostavno dati u javnost, odnosno u štampu, na televiziju i tako. Veoma je bitna stvar da smo mi tu isprobali i ovaj naš sistem monitoringa, odnosno rane najave, sistem rane najave. Mi u Srbiji imamo 9 stanica rane najave. Te stanice se nalaze od Subotice do Kosovske Mitrovice. To su stanice, ukoliko se nešto desi što se radioaktivnosti tiče, tog trenutka one reaguju. Sve se to vezuje u piramidu, jednu koja je u Beču, i to je UDEP sistem koji je tamo uređen. Po tom UDEP sistemu vi tačno možete vidjeti iste sekunde šta se nalazi, kakvo je zračenje u Švedskoj, kakvo je u Norveškoj, kakvo je kod nas. Znači tu ne može ništa se sakriti. Ukoliko dođe do bilo kakvog akcidenta, mi to vidimo. Iste sekunde, vidi naši građani, to imate na našem sajtu, znači to možete proveriti ovoga trenutka. Ukoliko se nešto desi u Španiji, svi reagujemo.
iste tu trenutka. Mi imamo još jednu bitnu stvar, mi imamo direktnu vezu sa Međunarodnom atomskom agencijom. Može da se desi da postoje lažne informacije, nešto neprovereno, dezinformacije totalne. Tog trenutka mi jednostavno tražimo od Međunarodne atomske agencije da nam da izveštaj šta se tu dešava. Međunarodna atomska agencija ne sme da ćuti, znači desilo se to i to, svi imamo to i to možete sami da pogledate na našem sajtu bez ikakvih problema. Ono što je najbitnije, a to ste i rekli na početku, je ne širiti paniku. Dakle, i građanima, dakle, objasniti, edukovati ih kako da prate instrukcije od tako zvaničnih institucija i sad kako to praktično izgleda sada kada bi došlo do tako nekog problema. Pa evo, mi smo kroz ovaj edukativni film malo pokazali, ali ja sad koristim priliku da zamolim građane Srbije da se za svaki problem što se tiče radijacije, zračenja, bilo čega, obrati direktno nama. Znači, mi smo otvoreni, svi ljudi koji su koristili naše usluge znaju da mi reagujemo odmah, da odmah dajemo odgovor. I kako odgovor. Da se obrate, koga da pozovu? Imate i na sajtu, ima sve postoji, postoji emergency telefon, postoji ovaj hitan mail koji ćemo dobiti iste sekunde, ja i još 10 kolega. Dobro, i kako odmah ide procedura? Oni se vama jave? Na svaki mail se odgovara. Znači, dobro, na svaki poziv novinara, bilo kog građana se odgovara. I vi dođete. Ja moram malo da vas nasmejem. Ja sam, recimo, sad u toku ove vežbe, kada smo prikazivali šta smo radili, imao i takve pozive, i takva pitanja na tom info sajtu. Moj dečko radi u nuklearnoj elektrani. Da li smem da se udam za njega i da li će nam deca biti zdrava? Znači, na ta pitanja odgovaramo. Nemam uopšte odnos što se pitanje težine pitanja tiče. Znači, da li je stručno pitanje ili obično biće odgovoreno. Evo, sada pređemo na drugi deo razgovora, a to je Radon. I tu vas očekuje tako jedna kampanja, sad tako ste mi rekli pre emisije, pa bih da vi objasnite malo bliže o čemu se to radi i naravno koliko je Radon opasan. Mislim, ljudi malo znaju o tome. Mi smo pre dve godine krenuli jednu kampanju, nešto što nikad nije bilo rađeno u Srbiji. Srbija je bila crna rupa na ovaj mapi Radona Evrope. Kod nas nije bilo nikakvih podataka. Kome to bilo u interesu prosto da se dogodi? Ljudi nisu imali interesa, ljudi pre nas nisu imali interesa se baviti time. Bilo im je nezanimljivo, ako mogu tako da kažem. Mi smo krenuli, jednostavno ceo svet se bavi radonom. Radon je prirodni radioaktivni gas koji je svuda oko nas i mi treba da naučimo da živimo sa njim. To je cela poenta. Međunarodna zdravstvena organizacija je konstatovala da je, što se tiče raka pluća, radon drugi uzročnik raka pluća posle pušenja. To sam upravo htela da vas pitam, da koliko je to izuzetno opasno. Opasno. I naša kampanja se zasnivala na jednoj rečenici. Ukoliko imate radon u kući, mi vam nudimo da vam pomognemo. Sačuvajte svoju porodicu, daje vam se šansa, od vas zavisi. Krenuli smo jednu kampanju, ja sam, ne ja, nego ja i kolege moje smo obilazili okolne zemlje, da vidimo kako je kod njih išla kampanja. Znate, kada u startu kažu, mi nismo mogli da više od 300-400 detektora podelimo. Razmišljali smo kako da našim ljudima prikažemo da to ništa nije opasno. Taj detektor nije u stvari nikakav prisluškivač, nikakav lokator, ništa tako. I onda smo došli do jednog odlične ideje da jednostavno na javnim medijima otvorimo jedan detektor, polomimo ga i pokažemo šta je unutra. Tog trenutka mi smo išli u kampanju sa 6000 detektora. Znači, svi su drugi u prve godine delili po 300. Mi smo podelili 6000 i još su ljudi tražili. Verujte, to je jedna takva nezapamćena bila priča i mi smo kompletnu priču odradili kako treba. I kako izgleda to merenje? Kada kažete prijavite ako imate radon u kući, je sad kako izgleda to samo merenje? Vi pozovete, opasnost postoji prizemlje, prvi i drugi sprat. Preko drugog sprata nema potrebe da se meri, jer radon se zadržava. On je opasan u otvornim prostorima, on je opasan u zatvornim prostorima, znači u podrumima, na prvom spratu i tako. Merenje dobijete jedan detektor, plastični detektor koji ostavite na tom mestu i zaboravite na njega. Posle 6 meseci mi vas podsjetimo da taj detektor postoji. Naši ljudi dođu, uzmu ga od vas i šalju ga u Švedsku na obradu kompletno. Nakon 20 dana do mesec dana stižu rezultati. Po tim rezultatima mi smo dosta... Da, koliko je Srbija zapravo rizično područje za život kada se radi o ovom radioaktivnom gasu, to je moje sledeće pitanje i kako se zaštitimo od toga? Pa mi smo tu da vam pomognemo.
Upravo zato smo i krenuli. Da objasnite, to je nešto ključno, ali pre toga evo da kažemo da li je Srbija i koliko rizična, kakva su ove, kakve su podaci kojima vi raspolažete. Pa pazite, ja ću ovako da vam kažem. Gledali smo na neki parametre, znači radona može da bude u novoj zgradi od 200 bekerla po metru kubnom, u starim zgradama do 400 bekerla. Preko toga postoji opasnost. Samo to prevedite, posle da građani koji ne znaju. Pa to je, to 200 bekerla, to će dati u rezultati i to će pokazati. Onoga trenutka ako mi vidimo problem, mi jednostavno reagujemo. U proseku u Srbiji je negde otprilike 105 bekerla po metru kubnom, to je prosek. Međutim, moram da vam kažem da ima ekstrema. Ekstrema ima 97% u redu. Ekstrema ima u 14 objekata gde imate rezultati preko 4335 bekerela. Ni to nije strašno. Sve to može da se reguliše. Sanacija, da ga izbacite iz kuće. Prvo moram da kažemo dakle potiče. Potiče iz zemlje. Znači, radon je naslednik uranijuma. On je, ako nema objekat, nema hidroizolaciju, ako je objekat od kamena, znači traži znači, prodore. Znači, nisu sva prizemlja i svi prvi spratovi u problemu. Ne, nego ne, samo ne. U zavisnosti od, je li tako? Tako je, od gradnje, od podloge ispod, od ventilacije, odnosno od prozora, da li su dobro diktovani, nisu diktovani i tako dalje. Postoji puno uzroka zašto može da se zadržava, odnosno ne zadržava. Najgori, ne najgore, nego neko područje koje ima najviše radona je Niška banja, to područje Niške banje i to smo mi znali. Ovaj drugi deo Srbije uopšte nije problematičan. Šta je zanimljiva stvar za vaše gledalce? Sve zapadne zemlje, počevši od Amerike, da ne, pa ovamo kod nas u Evropi, traže u prodaji kuće, prodaji stana, ukoliko je na tim nivoima, traže da se meri radon. To je jedna stvar. Oni su već, kako bih rekla, osvešćeni po tom pitanju. Oni su jednostavno uveli to u regulativu i to je kod njih neka normalna procedura, da vi jednostavno kad prodajete stan, vi imate izmerenje radona. Kod nas, mi smo razmišljali šta posle toga. Kad smo izvukli jednostavno tu bazu podataka i kad smo napravili prvi put mapu merenja radona u Srbiji, mi smo u toj priči shvatili da postoje ta 14 objekata koji su baš veliki. Postoji nekih stotinak objekata koji su od 400 do 1000 bekerela. Šta je način sanacije? U nekim objektima od 400.000 dovoljno da vetrite češće. I vi ste rešili problem. Zašto 6 meseci? Zato što nam trebaju ti uslovi da se uhvati i zima i da se uhvati kad se ne otvara puno, kad se ne vetri puno i da se uhvati deo jeseni. Ovih 14 objekata, razmišljali smo šta da radimo sa njima. Mi kao agencija, državna agencija, smo pokrenuli jednu akciju. Mi smo pozvali stručnjake iz Međunarodne atomske agencije. Pozvali smo, napravili smo javni tender za građevinske firme i za projektante. Pozvali smo ljude da dođu, da se edukuju, da vide kako se sanira radon, ne bili objasnili tim ljudima koji ga imaju kod sebe, kako da ga saniraju. Onda nam je to bilo malo kao zamisao, hteli smo jednostavno da uđemo u tih 14 grada, da ih lociramo, slikamo, pokažemo, izmerimo još jednom kontrolu. Uradili smo sve to i napravili smo laborate u tih 14 objekata gde vi tačno vidite šta se dešava, u kom periodu se dešava, kolika je tad visina radona i tako. Mi vam damo kompletan projekt i damo vam način sanacije. Tada smo došli u jedno drugo razmišljenje kod ljudi. Hoće li država da sanira to? Mi moramo građanima da objasnimo jednu stvar. Mi vama dajemo način sanacije. To vam je isti princip kao kad imate vlagu u kući. Vi možete živjeti s tom vlagom i da vam se nikad znači, ne desi. Znači nije obavezno, tako. Da vam se nikad ništa ne desi, ali može se desi. Tako, slobodna. Odluka na vama. Niko... A da li ćete po, recimo po firmama ili fabrikama, da li će biti tu ispitivanje na radnim mestima, su često ljudi isto u opasnosti od... Mi smo rešili da ove godine krenemo novi projekat i taj projekat će krenuti krajem godine. Idemo, ali ja moram da vam ispravim samo jednu stvari. Krenut ćemo od vrtića, škola, obdaništa. Da krenemo od dece, pa ćemo polako da širimo i na radni prostor, i na neka područja koja nisu bila pokrivena. Znači, opet će biti jedna javna kampanja, oglasit ćemo se kod vas, u toj javnoj kampanji ćemo pokrenuti kompletnu inicijativu i idemo dalje. I šta je preporuka građanima, u čijim domovima je utvrđena povećana koncentracija radona? Pa u ovim najgorim slučajima tražili smo da se radi ventilacija, jednostavna ventilacija prostora. To je najgori slučaj i da se uradi hidroizolacija pode. U drugim slučajima, verujte da je to samo malo češće ventiliranje i sve će biti u redu.
Evo, da kažemo i da je monitoring radioaktivnosti u Republici Srbiji još jedna od nadležnosti agencije, pa da nam malo i to bliže objasnite. Jel tako, vi pratite ugroženo životne sredine od ionizujućeg zračenja, izlaganje stanovništva ionizujućem zračenju i koje su sve mere, koje zapravo merenje obuhvata monitoring radioaktivnosti u životnoj sredini? Eto. Pa nama je država kao nadležnost i kao obavezu dala da radimo monitoring životne sredine. Taj monitoring se radi, znači, merimo vazduh, padavine, zemljište, tako, zemljište, biljke, životinje, sve. Mi kao agencija ne radimo to. Znači, postoje ovlašćene ustanove. Daću vam primer, to je recimo Institut Vinča, to je Institut Karajović, to je Prirodno-matematički fakultet Novi Sad. Znači, svako ko ima ovlašćenje i licencu za rad, on može jednostavno radi monitoring. Mi damo, idemo na javni tender, izaberu se izvođači koji će raditi, koji su normalno najpovoljniji, oni kompletno u toku cele godine snimaju sve, daju nam rezultate, mi te rezultate izbacujemo javno na sajt. Znači, i to može svaki od naših građana da vidi. Šta je tu bitno? Bitni su gradovi koji se prate, to su Subotica, Novi Sad, Beograd, Niš, Zlatibor, Zaječa i Vranje. Vranje pratimo posebno, jer u Vranje je posle priče bombardovanja koje smo imali i uranijuma kojim smo gađani, jednostavno pratimo do detalja. Tu pratimo i zemlju, tu pratimo i divlje životinje, tu pratimo sve. Da, to je bilo, ovo da stvari moje sledeće pitanje, to mi smo u bliskoj prošlosti imali te nesrećne događaje, prosto pa da li se kontrolišu lokacije na kojima je bilo dejstvo municije i taj osiromašeni uranijum je nešto čega se ljudi, čini mi se, najviše plaše. Non stop se kontroliše. A kada je reč, recimo, o gromobranima, i to je nešto gde su ljudi najviše, čini mi se, tada se upoznali sa tim šta radi agencija vaša, ranije nešto nisu ni bili upućeni toliko, ali kad je reč o gromobranima, mislim da se tu baš pročulo za vas. E sad, dok se stiglo sa tim? Što se tiče gromobrana, ja moram prodam, ispričam celu istoriju. Znači, već je uklanjanje tako radi. Da, uklanjanje. 70-ih i 80-ih godina prošlog veka je u Srbiji ugrađeno, tada je to bila moda, radioaktivni gromobrani. Smatrali smo da su najbolji. Ugrađeno je otprilike preko 4000 komada. S našim zakonom iz 2009. godine je bio je rok 5 godina se oni uklane. To je isteklo 2012. Moralo je sve da bude sklonjeno. Znači, sve ono što smo mislili da nas štiti taj gromobran, i znači sve kad sam bila dete stalo kao ne, hoće ništa biti zgradi, tu su gromobrani. Pa, znači, da. Sada ali radioaktivnost je ipak ono što je... Pa ne, jednostavno, međunarodna zajednica kaže nema potrebe za tim, postoje sad drugi, tada su bili jedini, sad postoje drugi rano startujući gromobrani, koristite njih, skinite ove, jer oni su opasni. Ali kad su oni opasni, veoma je bitno za vaše gledaoce da znaju. Ako su oni na stubu, kako stoje na stubu, jednostavno oni nisu opasni. Oni su opasni ako se nagnu. Ako se nagnu, ako padnu, ako ih neko neovlačen skida, onda su opasni. Nisam završio, počeo sam da govorim o njima. Da, naravno. Da skidani su. Vremenom su skidani. Mi smo napravili pre dve godine jedan presek svega sa našom inspekcijom u okviru Ministarstva zaštite životne sredine. Napravili smo presek svega. Došli smo do svakog gromobrana, videli smo koliko ih ima, koliko je skinuto, šta se dešava sa njima, znači da u kakvom su stanju. S ovoga trenutka u Srbiji, ja odgovorno tvrdim, ima ih 631. Za svaki znamo gde je. Ako vas interesuje bilo koje, ja ću vam reći. Znači, pa evo, pošto nalazimo u Vojvodini, mislim za ovaj kraj interesantno šta će se raditi na ovom području, pa da kažemo nešto i o tome. Staroj Pazovi konkretno. U Staroj Pazovi imate dva gromobrana. Jedan je na privrednom objektu, to je objekat Srbokop, Srboprodukt, a drugi se nalazi na lameli ulice Trg Slobode, ulaz B, na stambenoj zgradi. Zašto ti gromobrani nisu skinuti? To je veoma bitno, tih 630. Nisu skinuti iz jednog prostog razloga, mi smo bili zemlja u tranziciji. Mnogo firmi je propalo. To su firme koje nemaju vlasnika, koje su u stečaju. Nemate od koga ni da ih naterate, ni da naplatite kaznu. Dolazite u situaciju da najviše ima po Vojvodini. To je evidentno. Imate gradova sa po 40, 50. Ovde kod mene, ja sam poneo kompletnu analizu svih gromobrana u Srbiji. Znači, za vaše gledalce mi možemo uvijek da kažemo tačno tu i tu se nalazi. Kako da iskinemo? Da, ko može ukloniti sad taj gromobran? Znači, to da ne, to samo stručno lice. Samo ovlašćene kuće. Mm-hmm. Ja sada molim građane, najgora je stvar da ih neko skine, da se oni nađu negde u njivi ili u vodi. To je najgora stvar koja može se desiti. Ovlašćena kuća, ima ih tri,
dođu, imate ih kod nas na sajtu, dođu, znaju kako, znaju sve propise, skinu ih, onda postoji druga opasnost da ti isti gromobrani koji su skinuti ne štite ni jedno područje okolo. Znači, bitno je staviti drugi. Kako je bitno staviti? Tu već ulazimo u jednu drugu analizu, znači radi se projekat mera, radi se sve, stave se novi gromobrani i zaštiti se sve. Ovi stari gromobrani specijalnim vozilima idu u nuklearne objekte Srbije. Zato se pitam gde završavaju posle kada se skinu ti gromobrani. Imaju sigurno skladište u nuklearnim objektima Srbije i tu im je trajno skladište. I kako je trenutno stanje u skladištima radioaktivnog otpada? Da se nadovežemo samo na tu priču. Mi kontrolišemo kompletno. Tu su dva hangara, stara i tu je novi hangar. U stare hangari oni su puni, više ne stavljamo ništa. Prošle godine smo obezbedili sredstva od Međunarodne atomske agencije, sredstva u visini od 3,2 miliona evra. Sada smo u fazi prebacivanja iz starih hangara, prepakovanje i stavljanje u novi hangar H3. Novi hangar H3 je licencirani hangar, on je prazan, on može da primi dosta radioaktivnih stvari. Ljudi se pitaju, bio je strah jedno vreme, zašto toliki hangar, zašto nam treba? Pa je bila onda priča koja je plasirana da mi jednostavno hoćemo da uvozimo radioaktivni otpad da bi ga stavili u taj hangar. Znači, ja vam odgovorno tvrdim, mi po zakonu ne smemo da uvezemo ništa radioaktivno. Znači, to ne radimo, međutim, zbog generacije koja dolazi iza nas, taj se hangar puni iz medicine, iz industrije, iz raznih stvari, jednostavno imamo potrebu, neka stoji tu i imamo još jedno. Interesantno je toliko nepoverenje, moram sad prosto i to da prokomentarišem, evo imali smo te aparate za radon sada, gde se odlažu i zašto se odlažu gromobrani, iz prostog razloga što se niko ranije time nije bavio i ljudi su, kao što ste rekli, u strahu od onoga što ne znaju, ali dakle, tolika količina nepoverenja da vi radite ne znam šta opasno, a u stvari vi samo spašavate. Ja moram jednu stvar da vam kažem, mi smo podnemlje koje je podložno teorijama zavere. Pa se to prosto preslikava na sve. Znate, to harpovi, da li neko krije nešto, mi ne možemo, niti smemo, niti želimo išta da sakrijemo. Ja ću vam dati sad jedan primer kako vreme pokazuje svoje, a ovo je dobro, ovaj film koji smo malo pre pogledali. Sećate se kad je bilo bombardovanje, sećate se Avrama Izraela, svi smo mu verovali. Sećate li se poplava? Mi smo podsjetite me kako se zvaše čovjek koji je ovo ljudi moji, štab za vanredne situacije. Gospodin Predrag Marić. Predrag Marić, na vrh jezika mi ne mogu sjetiti. Svi smo mu verovali. Kad izađe Peđa i kaže što ima da kaže, to je tako. Ja vas sada molim, verujte nama, dajte, pustite. Ja sam morala da vas pozovem da demistifikujemo to šta radi više vaša agencija. Ništa ne krijemo, verujte. Ali je suludo da nekog dođe i kaže oni lažu. Sve je dostupno. Ja sam vama donao ovde papire. Pokazao sam vam gromobrane sve koji se nalaze u Srbiji. Pokazao sam koliko radona ima. Pokazao sam kakav je monitoring. Nemamo šta da krijemo. A ja poznato znam da ćete vi da primite svakog građanina koji kako bude, da ne, evo, samo, dođe kod samo vas izvolite, da razgovara. Nije nikad niko nije problem. Ono što je interesantno je da je u ovom momentu pripremi novi zakon o zaštiti od ionizujućih zračenja i nuklearnoj sigurnosti. Prethodni zakon je donet 2009. Rekla bih neko ne baš tako srećno vreme. I zašto je potrebno menjati postojeći zakon? 10 godina je prošlo, zastarale su neke stvari, neprimenjive su, jednostavno mimo upotrebu. Evropa nas pritiska da drugačiji zakon donesemo. Moramo da ga uskladimo sa zakonima Evropske unije i to je potreba. Zakon će biti donesen. Da prestanemo da prepisujemo zakone kao što je rađeno. Pa otprilike tako. Otprilike tako i da primenimo zakone kakvi su za naše područje. Jako bitna je međunarodna saradnja i kada govorimo o evropskim integracijama, vi ste takođe isto uključeni u sve to. I šta nam možete u ovom trenutku reći međunarodnoj saradnji koju ostvaruje vaša agencija? Ja sam postavljen od strane države kao oficir za vezu sa Međunarodnom atomskom agencijom. Ili da krenemo prvo od Evropske unije. Mi sada ulazimo, jedno smo u pregovaračkom poglavlju sa Evropske unije, mi ulazimo u tri grupe, pregovaračku grupu 15, to je energetika. Ako vam kažemo da naši zakoni pokrivaju 60% energetike, onda shvatite koliko smo bitni i koliko Zapad gleda na nas i na našu ozbiljnost. Tu smo i u pregovaračkoj grupi 28 i 25. Što se Evrope tiče. Što se Međunarodne atomske agencije tiče, uspeli smo da od njih dobijemo obuku za naše ljude. Obuku vredna je otprilike 500.000 evra.
U toj obuci, znači, naši stručnjaci, lekari, naučnici idu na razne obuke ili idu da vide kako to rade ljudi po svetu svuda u nekim velikim, ozbiljnim i sređenim zemljama i jednostavno to isto prenose kod nas. Uspjeli smo od Međunarodne atomske agencije da dobijemo ove godine i 2,5 miliona evra pomoći. Ta pomoć ići najviše prema zdravstvu. Znači sve što se tiče zračenja mi jednostavno idemo i uzimamo sve što možemo da dobijemo od stranaca. Evropa nam je dala, moram i to da vam kažem, ljudi se pitaju, vi ste me malo prepitali jedno pitanje, zašto to radimo? Pa radimo zbog naše dece. Ja ih imam četvoro. Zbog pogledanja dalje. Mi idemo jednostavno da čistimo nešto što je ostalo. Došli smo, pre 5 godina sam ja došao u tu agenciju. Našao sam jedno stanje, užasno teško. Došao sam u trenutku kada su bili loši odnosi nuklearnih objekata Srbije i Instituta Vinča. Da li uopšte radila vaša agencija pre vašeg dolaska? Jeste. Tu nema govora. Nije to ali postojalo od mene para. Postojalo je, ali je mnogo manje. Ljudi nisu bili tako agilni. Znate, ja sam takav po prirodi. Krenem i neću da stanem. Pomirio sam odnose Nosa i Vinča. Krenulo je sve kako treba. Obezbedili smo ta sredstva da se sređuje. Sad smo dobili 2 miliona evra od Evropske komisije iz jednog prostog razloga što hoćemo da počistimo nešto što je nekad rađeno. Bilo je bombardovanje. Znate kako su tada rešavali, recimo imamo daću vam primjer neki radijumski bunker koji se nalazi u okviru Instituta Vinča i koji je tog trenutka punjen raznim radijumskim iglama. Oni su ga jednostavno zabetonirali. Nećemo to, nećemo da nam stoji tu, hoćemo da izvadimo to sve i da stavimo sigurno skladište. I novac koji je dobija prosto nije u te svrhe, u svrhe koje je trebalo tako da je trošena. Ovo to je vrlo proverljivo kad je reč o vama. Sve, dakle, sve. Znaćemo i da taj novac zaista odlazi u to na što ste ga i namenili. I htela bih samo još za kraj da vas pitam, rekli ste da imate i veliku podršku predsjednice Narodne skupštine Maje Gojković u svemu što radite. Ona je nedavno sa vama u svim ovim pričama. Pa ja moram ovako da krenem. Prvo, gospođa Gojković je postavljena kod nas za predsednika upravnog odbora. A onda su krenuli zlobni komentari po raznim medijima našim. Jednostavno, ljudi su se pitali zašto. Ja sam tog trenutka jednostavno čekao da vidim, uopšte da upoznam i da vidim kako ćemo funkcionisati sa gospođom Gojković i ja sam oduševljen tim radom. Ona je pokrenula neku novu snagu i pokrenula sve. Ako vam kažem da je u roku od 2 meseca pokrenula 2 zakona koja nisu donešena, a bitna su za Srbiju, što se tiče nuklearnog i radiacionog dela, ta 2 zakona nisu donešena 20 godina. Onda, ona je prepoznata, ona je bila bili smo na generalnoj konferenciji u Beču, ona se dešava u septembru, i ona je bila jedan od najviših zvaničnika Međunarodne agencije. Taj ti razgovori koji su obavljeni sa generalnim direktorom Yukio Mamanom, njegovi pozivi ovde, gospođa Gojković se angažovala da pomogne da nađemo donatore za ovih 631 gromobran koji sam rekao. Krećemo u priču dodatnog protokola i to ćemo završavati jednostavno. A toliko se povela priča o tome da li je žena stručna, da li nije, evo imamo konkretno. Nije tu bitna stručnost. Ali toliko je bilo tih komentara, konkretno od opozicije u Srbiji, da, evo sad smo videli da to uopšte nije taj slučaj. Najlepše od svega što je Međunarodna zajednica pozdravila odluku vlade Srbije da na tako mesto stavi tako ozbiljnu osobu. I to je jedna velika čast za Srbiju da ima takvu osobu. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Komentar i naravno vidimo se ponovo kada krene kampanja vezana za gromobrane, tako kako smo i najavili. I za uvek, radom, naravno. Kad god vam treba, mi da smo tu. Da nam objasnite. Znači, možete kad god hoćete da dobijete sve informacije. Hvala još jedno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.